motivacija je reč od 10 slova, treba znati da život je borba, nekad laka, nekad teška, uvijek budi spreman, jer nikada ne znaš šta te iza uba čeka. Budo trona nije ni malo laka stvar, ne bi došao do njega, moraš biti jak. Moraš mnogo da radiš, nekad odrekneš od svega. Kada poraz dođe, ti moraš biti spreman. Kada dođe poraz, sam ćeš sebi da sudiš. Svako jutro samo s jednim ciljem da se budiš. Želja i dar nisu presudna stvar, da bi postigao uspjeh potreban je rad. Jer život, druže, nije ni malo laka stvar i moraš svakog dana biti spreman na pad. Motivacija! Uvijek samo naprijed, nemoj da se predaš i nemoj da staneš. Motivacija! To je tvoj kodeks, nema predaje bez borbe. Ako padneš sada, samo nastavi dalje. Uspjeh neće doći ako sada staneš. Postavi u glavi visok cilj, da bi ti u sebi pronašao mir. Ono što ti je u glavi, to uvijek i kaži. Nemoj da se stidiš i da živiš u laži. Vodi se borbom koja možda je i teška, ali razmisli koju pouku izvlačiš iz svega. Kada prođeš kroz pakao, shvatiš šta je raj. Kada svi odustanu, ti sve od sebe daj. Život kao tren mora biti jak. Moraš biti čvrst ili smiješiti se pad. Nek ti život ne bude selekcija, nikad pora samo lekcija, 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 lekcija. Motivacija! Uvijek samo naprijed, nemoj da se gledaš i nemoj da staneš. Motivacija! To je tvoj kodeks, nema predaje bez borbe.